pitali su to ovde za strancu u reprezentaciji i konkretno za Pantera. Ja nisam za to. Ali ovaj, niko ja nije za to. Ja ali, nisam za to. Ajde, pitali su ti kako igrati protiv Pantera. Kakav je u smislu, stvarno onako neuhvatljivi taj šut i ostalo. Vidiš da sad je oko njega opravdano isto ludilo da, će šta da, će. Da, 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 ovaj, taj midrange iz, ovaj, i šut iz driblinga je fenomenal, stvarno. Ovaj, i naš mačka je onako mršavija, dugačak i ovaj, nezgodan dosta. Protiv nas je igrao dobro u Vitoriji, u Partizanu, u Beogradu, da ne mogu se setim. Da je onaj koš što je trebalo da bude za pobedu kad se zagrio sa Željkom, jeste, pa je posle jeste toga krenula drama, da, pa isto nešto za dva, tako nešto. Za dva, skučio, za dva. Da, stvarno je ono, taj, ono, mislim, ja, ono, ja sam u ovaj rekao, on je sjajan igrač. Da.